Raduje me što mogu da vas pozovem na jedno divno druženje 19. jula u Opatiji, gde ću od 18 časova imati predavanje o tome kako da razumemo energiju misli i osjećanja i da shvatimo da upravo kada razumemo energiju misli i osjećanja možemo da transformišemo sve probleme koje imamo u životu. Na predavanju ću pričati o tome kakav značaj imaju uopšte ljudi oko nas koje mi srećemo u našem životu. Znači, pričat ću o tome šta su srodne duše, ali pričat ću i o posebnim ljudima, to su blizanačke duše, da shvatimo zašto se ti ljudi pojavljuju u našem životu. Ja ću vas kratko upoznati na tom predavanju i sa tim šta je rekonektivno isceljivanje. I pričat ćemo o tome šta je to isceljivanje vremenskih linija, znači kako možemo da pristupimo prošlosti i prošlih života i ovog života i da te neke drame ili probleme koje smo proživljavali možemo sada da iscelimo. Predavanje je besplatno, svi oni koji žele da čuju mogu da dođu bez ikakvih obaveza, a posle predavanja će biti radionica da ćemo upravo da vežbamo kako da prepoznamo misli i šta da radimo sa osjećanjima i radit ćemo meditacije za iscelivanje tih nekih trauma iz prošlosti i radit ćemo meditaciju da ćemo se povezati sa našim budućim ja koje već živi život kako mi želimo da živimo. Na kraju ovog video snimka vidjet ćete broj telefona gde možete da pozovete i da dobijete sve informacije koje su vama bitne vezano za moj boravak u Opatiji, a ja se već sada radujem što ćemo imati priliku da se sretnemo i da se družimo.